Da, savršeno, baš tako ostani. Biće to sjajna slika za Instagram. Moji pratioci će obožavati ovog psa, tako je sladak. Ne, ova slika nije dobro ispala. Ne mrdaj, čekaj. Ovakvu sliku ne mogu da postavim na Instagram. Jao, strašno. Ovako nešto silno neće željeti moji pratioci da vide. Toliko sam puno novca uložila ovog psa, a sad mi se sve ovo dešava. Mislila sam da ću biti jako poznata zbog ovog psa, ali nije tako lako. Uskoro počinje onaj sportski kamp u kom sam se prijavila i čuo sam da tamo postoji jedna prodavnica sa dizajniranom odjećom, morat ću da idem u shopping. Ja, ali imam samo 200 evra, to nije dovoljno, treba mi mnogo više. Možda može Martin da mi pozajmi novac. Martine? Martine? Kad mi je potreban, on nikad nije ovdje. Da li može Ivona da mi pozajmi novac? Ivona, moramo nečemu da popričamo. Radi se o novcu. Ah, vidim da imaš 200 evra. To će mi dobro poslužiti za moj put u Pariz. Možda ću otići na jezički kamp. Daj mi novac. Kako molim? Skrenjem prste od mog novca. Htjela sam da ti pitam da li možeš još da mi daš. Ne, Tessa, ja nemam pare. Nažalost, sam već sve potrošila. Odakle meni novac? Mogla sam da pretpostavim da mi neće pomoći. Da, baš tako ostane da sjediš, tako? Mama, mogu li na kratko da pričam sa tom? Radi se o nečemu vrlo bitnom. Tessa, valjda vidiš da sam zauzeta. Pravim slike za Instagram. Šta je to toliko bitno? Jao, nisam ni stigla da napravim sliku, a pas je već pobjegao. Baš ti hvala, Tessa. Htjela sam te pitam da li možda mi daš nekoliko hiljada evra za shopping. Tessa, kakve tebi ideje se padnu na pamet? Šta ti misliš? Da mi je ostalo još novca? Toliko sam novca potrošila za ovog psa. I sad nemoj više da me ometaš. Moram neke bitne stvari da dovršim. Jao, mama ne može da mi pomogne. Mada im jednu ideju, možda će ipak moći Ivona da im pomogne. Da sam te dobro razumjela, želiš da pozovem porodicu Jovanović i da se pretvaram da sam ja, Marija, naša mama? Baš tako, neka pošalju Anu kod nas, neka ponese odeću sa sobom. U redu, učinit ću to. Halo, ovdje Ana Jovanović? Ah, čao teta Marija. Želiš da pripazim na Ivonu da bi zaradila malo novca? Super, treba će mi novac. I tako sam htjela narednih par dana da izađem sa Filipom na sladoled i planirali smo da idemo u akvapark. Zato će mi trebati baš dosta novca. Super što su mi to predložili. Uradit ću to. Mama, idem kod Stojanovića da bi pripazila na Ivonu. Ah da, mama nije ni ovdje. Ona je izašla sa Emom, ali sigurno neće imati ništa protiv. Ipak idem kod teta Marije. Da stavim i odeću? Zašto li je tražila da ponesem dodatno odeću? Da ću nešto posebno raditi sa Ivonom? Nije ni važno, bitno je samo to što ću zaraditi dodatan novac. Da sam sve ponela, ključeve, odeću? Da, sve sam stavila u ranac, mogu da krenem sad. Ti ćeš ostati tačno ovdje, a ja ću napraviti jedan selfie, da si razumio? Gledaj onako slatko kao mačas, da, baš tako. Pa ovo nije moguće, ko je sad došao da me ometa? Zvoli na vratima. Zašto me svi nerviraju danas? Ne shvataju šta to znači kad si influencerka. Jo, što ona se traži ovdje? Ana Jovanović? Zdravo, Ana, šta je? Zdravo, teta Marija. Došla sam ovdje zbog... Ćao, Ana. Može odmah da pođeš sa mnom. Mama, nećemo te uznemiravati. Hajde, Ana, idemo gore. Mama, samo da te obavestim. Tvoj novi pas trenutno pravi pravi nered. Pa ovo nije moguće. Zašto nije ostao gore da sedi? Zašto nikad ne radi ono što mu ja kažem? Mada možda jo da slikam. Porodica Stojanović ima sada psa, baš je sladak. Ana, sigurno si već obaveštena, moraš da pripaziš na Ivonu, a tvoj ranac može ovo da spustiš. Dobro, u redu. Imala sam osjećaj kao da tvoja mama ne zna o čemu se radi, ali ona me je nazvala, možda previše zauzeta. A onih 7 eura koje ste mi obećale dobit ću sigurno posle, zar ne? Ana, naknadu ćemo ti isplatiti posle obavljenog zadatka, dođi sad. Ah, tu si Ivona. Šta želiš da si igramo? Da si igramo? Više bih voljela da te naučim nekoliko francuskih reči. Uskoro ću posjetiti jedan jezički kamp. Jao, Ivona to baš dobro radi. To će potrati neko vreme. Taman da mogu, ja da sprovedem svoj plan. Da vidimo što je Ana se ponijela u svojoj torbi. Da li se je stavila? Nikada ne bih rekla da ću ikada ovakav ružan outfit da nosim, ali sve ću učiniti da bi postigla moj cilj. Sada baš ličim na Anu, ali kosa se ne uklapa. Mogu onda staviti maminu periku? Da, sad je već bolje. Ova boja kosa odgovara, ali on uvek nosi rep.
Покушат ću i to da napravim. Mislim da sada frizura odgovara. Da li sada zaista ličim Nanu? Mislim da čak i mnogo bolje izgledam. Mislim da sam završila. Tako, moj mali, sad ću te odvesti u kupatilo i tamo ćemo napraviti par slika. Ana, šta radiš u našem kupatilu? Hoćeš li da počistiš šta ne radi? Ja sam zauzeta. Izgleda sam se dobro prerušila. Čak ni moja sopstvena majka me nije prepoznala. Imam sjajne ideje. Stavit ću te sad u kadu. To će tako slatko izgledati. Moram sad da krenem. Ne mogu više da podnesem ovo sa mamom i njenim psom. Super što je Ana stavila i ključeve. Tako sam mogla bez problema da uđem i sada moram da pretražem kuću. Gdje li Jovanovići čuvaju njihov novac? Treba mi novac za šoping. Ana, gdje si bila? Baš mi se zabrinula. Odjednom si se izgubila? Bila sam sa Emom negdje i kad sam se vratila, tebe nije bilo. Zar nisi mogla barem neku poruku da nam ostaviš? Pa ovo nije moguće. I one su kod kuće. Mislila sam da nema nikog. Šta sad da radim? Jednostavno ću proći onako neupadljivo pored njih. To sigurno i Ana ponekad radi. Ana, da li sve u redu? Zar mi ne duguješ jedno izvinjenje? Da li sve u redu? Ana, htjela sam samo te pitam da li... Ja uopšte ne reaguje. Htjela sam da se igramo. Pa ovo nije toliko loše. Pronašla sam aparat. Mogu i to da prodam. Ana, ponavlja za mnom. Je m'appelle Ana. Ivona, ne znam zašto to radiš. Da, ja se zovem Ana, razumela sam to. A zašto mučiš francuski? Mislila sam da trebam da te čuvam. Onako kako se ti ponašaš, imam utisak da si sama snalaziš. Tebi ne treba babysitter. Ana, hoćeš li molim te da ostaneš ovdje? Tako smo se dogovorili, osim toga, sigurno želiš da dobiješ novac. Iskreno rečeno, to ne želim više već sad vremena, a možda i više mi pričaš na francuskom. Ana, ti ćeš ostati ovdje. Ostaješ ovdje. Ne, Ivona, zaista žao mi je, ali idem je sad. Imam pametnija posla. Ali gdje je moj ranac? Ovdje sam ga ostavila. Pa to je baš čudno. Ah da, ovo je odlična slika, super. Zar nije preslatak? Sigurno ću dobiti mnogo lepih komentara. Teta Marija, gdje je ostvari Tesa? Čekaj, stani, čekaj. Jao, nešto ovdje nije u redu. Moj ranac je nestao, Tesa je nestala, teta Marija me ignoriše. Mislim da će otići kući. Ana, šta se dešava? Da sam ti nešto loše uradila? Jo, sam me ponovno živcirala malema. U potrazi sam za ostalim skupocenim stvarima. Ukoliko se predomisliš u vezi igranja, ja ću biti dole. Konačno je otišla. Jao, a šta je ovo? Ovo je neka tajna fioka. Jao, ne, pa ovo nije moguće. Ovdje ima samo 6 evra. To je premalo. Šta ću s tim? Hej, ljudi, vratila sam se. Jao, ne, pa ovo nije moguće. Ana se je ponovo vratila, ali rekla sam Ivoni da je zamajava. Najbolje je da izađem kroz prozor. Inače će da pozove policiju. Ne mogu s ovim aparatom da se spustim. Moram da se pridržavam. Morat ću da ga ostavim. Jao, ne. Ovo nije bio dobar plan. Sad sam još i nogu uganula. Ana, da li ponovo pričaš sa mnom ili ne? Kako to misliš, mama? Ja sam tek ušla. Bila sam kod porodice Stojanović. Ah da, izvini, to ti nisam ni rekla. Trebala sam da pripazim na Ivonu. Ana, ti si ovdje? Da li si došla si igraš sa mnom? Pošto sam te to malčas pitala. Kako? Malčas? Ti nisi ni bila ovdje, a ja sam te gušla. Ne znam šta mi je. Kako šta? Ako si ti te gušla, onda ko je ona osoba gore? Silno stoji Tesa iz ovoga. Tesa, da li si tu negdje? I otvorila je moju tajnu fioku, ali ništa nije taknuto. Da li to moguće da se Tesa prerušila u Anu? Ništa ne razumijem. Ne razumijem Tesin plan. Zašto je to sve uradila?